Ćao drugari, vi gledate emisiju Glitter na Clubbing TV-u. Moje ime je Jovan, a moje današnje gošće je Anica Jovanović. Pa čao Anice, dobrodošla mi u emisiju. Ćao Jovane, veliko ti hvala na poziv. Reci mi prvo kako si danas? Pa evo, super sam s obzirom da je napolju hladno, osjećam se odlično. Ovo je prvo nam snimanje ovakvog tipa, mi ovdje imamo modele sa tvojim dizajnima. Reci mi, kada si počela da se baviš dizajnom? Ne mogu tačno da preciziram kada sam počela, zbog toga što još od malena, da kažem, učem neke korene ka tome. Još od perioda kada sam se igrala sa barbikama. Krenula sam, ne znam, da pravim te haljinice za barbike koje su bile drugačije od onih koje smo dobijali na poklon, mislim, te haljinice uz samo pakovanje. I jednostavno, možda su prvi počeci od trenutka kada krećem da crtam aktivno modele. Naravno, posle konstantnog vežbanja, crtanja i svega toga oko pripreme same kolekcije. Uglavnom, prvo krećem od inspiracije. Inspiraciju tražim u svakodnevnom životu. Ne znam, dok vozim bajs, čitam knjigu. Mada veliku inspiraciju također pronalazim u geometriji i arhitekturi i volim jednostavne krojeve. Ono što je minimalno, za mene to je savršeno uz neki prateći detalj. Posle te inspiracije uglavnom idu te skice, razrada i te neke glavne skice. Krećem od glavnih skica uz dodavanje boje, tačnije to kolorita. Uz inspiraciju, znači, idu skice koje dalje razrađujem. Dodajem kolorit i materijale koje ću koristiti i na kraju kada odradim veći broj tih skica odlučujem šta ću da realizujem. I inspiracija, znači, je prati sve vreme tu kolekciju uz te skice, a što se tiče realizacije, uglavnom sama radim svoje modele, uglavnom ih realizujem, mada kada nemam dovoljno vremena moram da angažujem šnajderku i onda krećemo zajedno da radimo. Koliko je naporan taj moment stvaranja, jednostavno kreativni proces traje, kao što si rekla, od inspiracije i svega. Koliko je naporan taj moment stvaranja zapravo? Ti sama, pretpostavljam, šiješ i praviš nešto. Da, da. Generalno sa šnajderkom umeju biti nekad i loši odnosi. Kakav ti imaš odnos u tom momentu stvaranja, generalno sa saradnicima? Pa, u suštini nije baš lako sarađivati sa šnajderkama zbog toga što one rade po već nekom određenom kalupu i ako je model složeniji, baš je potrebno da se dosta udubi u samu konstrukciju tog modela i nije lako objasniti ono što želiš. Naravno, mora da postoji ta neka tehnička skica koja je prikazana spreda i od pozadi. Svaki taj detalj mora da se objasni. U suštini nije baš lako, ali sve zavisi od osobe. Ako je ona okej i želi da te sasluša, na kraju to ispadne skroz ono što sam očekivala. Spomenula si dosta inspiracije, imaš iz svakodnevnog života i iz arhitekture i geometrije. Da li imaš neke uzore kao u vidu dizajnera, jednostavno toliko toga ima na sceni sada, toliko svetskih poznatih, da li imaš čak ili domaće ili strane neke uzore koje te na neki način inspirišu? U suštini nemam baš određene dizajnere. Kao što sam rekla, inspiraciju crpim iz svega. Mada mnogo više volim apstraktne modele nego suštu komercijalu. Tačnije, volim da uz te komercijalne modele dodam nešto poput nakita koji je apstraktan. Dizajnere koje mogu da navedem i koje me jako inspirišu su McQueen, također Victor i Rolf, Garrett Pugh. To su neki koji su mi, da kažemo, omiljeni. Koliko je naporno takvu scenu raditi u našoj državi, generalno u Srbiji? Jednostavno, samo po sebi je teško jer je kreativni posao. Koliko je naporno biti dizajner, po tebi lično? Po meni lično, s obzirom da ja sad trenutno sama radim, jeste naporno. Potreban je ceo tim da bi to na kraju ispalo, da kažem, savršeno. Ako ćemo raditi u kraćem vremenskom periodu. Ali ako planiram, ne znam, kolekciju da radim, da nemam ograničeni vremenski period, to mogu jednostavno i sama, postepeno.
proces stvaranja kolekcije, ti si imala dva izlaganja do sada, koliko ti traje proces stvaranja jedne kolekcije? Pa jedne kolekcije zavisi, ako angažujem štajljerku, to je mnogo brži je proces realizacije. A ako sama radim, pa okvirno možda 3 meseca, ako krenem da konstantno radim, znači svaki dan. Ti pretpostavljam nosiš dosta svoje modele, ja sam imao priliku par puta da te vidim u svom modelu. Da li više voliš da nosiš svoje modele što si ti napravila ili ipak nešto što kupiš? Pa najčešće, da kažem, pravim odeću za sebe. Jer ako se ti sam kao dizajner osjećaš dobro u tome, i drugi će se osjećati. Ne nosim baš sve, pošto nisu sve adekvatne te kreacije za, da kažem, svaku priliku. Ali uglavnom da. Nešto minimalno kupujem, ali uvek imam na sebi neki detalj koji sam sama odradila. Da li smatraš da je taj detalj unikatan? Da li više voliš da imaš na sebi taj unikatan neki detalj, čisto da se istakneš iz mase? Da, naravno. Uglavnom, kada izađem u klub, znači, ono, ne prođe nezapaženo taj neki detalj na meni. Uglavnom pitaju gde si to kupila, ne znam, i jako su oduševljeni, zato što je jednostavno prvi put viđeno, da kažem. Da li trenutno imaš neki kreativni proces, stvaraš nešto novo? Da, sada trenutno pripremam diplomski rad i baš ću se, da kažem, već sam sad krenula sa nekom inspiracijom, početnom, i planiram da se baš udubim u to i da to bude nešto sasvim novo i, naravno, apstraktno, ali uz to će ići i neki komercijalni modeli. Koliko je naporno i zapravo isplativo školovanje u našoj državi u Srbiji za dizajnere generalno? Pa po meni jeste isplativo, ali ti ako nemaš ljubav prema modi ili jednostavno nisi osoba koja gaji tu neku ljubav u sebi i strast ka tom poslu, džabe si ti, ne znam, sad upisao, da kažem, primenjene umjetnosti ili bilo koji fakultet vezano za modni dizajn, kada jednostavno nemaš ni talenta, ni želju ka tome. Ali ako konstantno radiš, možeš naravno dosta da napreduješ. Tvoji modeli, kada ih vidimo, generalno su dosta ekscentrični. Kakve si kritike ili pohvale dobijala dok si kreirala, jednostavno izlagala? Na kakve si komentare nailazila? Pa, na modele koji su, da kažem, više pristupačniji, široj masi, komercijalniji, uglavnom se svide ljudima, što se daje očekivati. Ali oni modeli koji imaju na sebi neki apstraktni detalj ne oduševljava svakoga. Znači, sve zavisi od osobe kakvog je karaktera. I uglavnom su kritike pozitivne, ljudi vole da vide nešto drugačije. Šta ti više praktikuješ, ovo što je komercijalnije ili apstraktnije? Pa naravno ovo što je apstraktnije, mada ako se baziraš samo na komercijali, naravno da ćeš više zaraditi, a ovako samo stvaraš, uglavnom iz ljubavi. Da li možda pronalaziš svoje inspiracije na nekim momentima u muzici generalno? Jednostavno toliko velika scena da moraš verovatno imati neki moment muzike. Pa da, inače volim da posećujem klubove gde se sluša underground muzika, deep house, house. I ta muzika me jako inspiriše i ljudi koji su tamo, jednostavno ta porodična atmosfera. Nije kao kada odeš, ne znam, na splav i gde je ono, u suštini manje odeće bolje, nego je skroz je drugačije, nekako više tu inspiraciju imam nego ako sam na splavu ili... Da li smatraš da se tvoja odeća može primeniti na festivale? Neki detalj ili nešto? Smatram da može uz razno kombinovanje. Ne sad model kao ceo model, ali uz određeni materijal, određeni odrevni komad koja svaka devojka ima u svom ormaru i uz moj neki nakit ili, ne znam, majicu, top, može da izgleda, može da se kombinuje. Idealno je za festivali ili za klubove. Da li voliš da stilizuješ svoje drugarice, na primjer, ili čak možda mamu, sestru, nekog? Da li imaš te momente? Pa mamu ne baš. Ali drugarice, da, mada opet treba imati hrabrosti i to izneti jednostavno. Da li ti voliš da imaš hrabrosti da to izneseš? Pa ja sam u fazonu da
ne znam, mogu sada i čak da obučem na sebi. Ako se ja dobro osjećam, to je to. Nije mi bitno drugo mišljenje. Da. Mi imamo 5 modela danas, da? Koje ćeš mi objasniti jedan po jedan lagano. Može. Pa možemo početi po. Može, može. Evo. Ovo je, pretpostavljam, poslednja kolekcija. Da, jeste. Znači, vidi se da je inspiracija bila geometrija. To možemo videti po trakama na ovom topu. I kao što sam na početku rekla, volim minimalne stvari uz neki određeni detalj. Naprimjer, ova suknja je skroz jednostavnog kroja, ova penkil suknja. I uz ovaj top je skroz drugačija priča. I ovaj top se lako može kombinovati uz neke šorci, neke patike i super za, za neki festival ili za neku žurku. I ta mreža ističe iz mase prvenstva? Da, da. Okej, okay, hvala. Sada imamo malo drugačiju kombinaciju. Sada imamo pantalone koje imaju taj duboki struk i naravno opet bluzu od tila i kajševe. Naravno, devojka mora biti smela da to iznese. I ovi kajševi koji su, znači, u vidu nakita, mogu se naravno kombinovati uz bilo koju majicu ili, ne znam, možda belu neku rolku, čak crnu. I super bi po meni išlo uz to. I moram da napomenem da sam inspiraciju za ovu kolekciju, da kažem, pronašla u svojoj glavi još pre možda 2 godine. I nisam ni očekivala da će jako postati popularni ovi kajševi. Mnogi dizajneri ih sada provlače kroz svoj rad. Ovo je prilično jednostavno, ali kad imaju ovi kajševi, totalno ističe iz mase. Da, da, jeste. Jednostavno ovaj sam model po sebi ne može ostati nezapaženo, baš zbog toga što je u pitanju bela haljina, ne crna. Da je crna, ne bi baš toliko došli do izražaja, stopili bi se kajševi uz tu boju. Ovako kajševi tamno-zelene boje dolaze do izražaja i prate žensku figuru, ističu struk. Možeš slobodno i da se okreneš. Dosta je, ovaj, da. Generalno vlada trend da su devojke lepo raspoređene i su anoreksične, tako da kajševi dosta to umeju da istaknu sada. Da, da, naravno. Naravno, svaki detalj koji možeš da primetiš može da se kombinuje s bilo šta. Kao i naravno sama haljina koja je skroz obična, da kažem komercijalna, uz ovaj apstraktni kajš je... Dobija se potpuno nova dimenzija, da, da. Neka. Hvala. Ovdje imamo dosta tila zapravo. Da, ove sezone je jako popularan til. I nisam napomenula da je crna moja omiljena boja. Naravno, isto uz ovaj detalj u vidu kajša koji ide, znači, od vrata preko grudi skroz pozadi. Možda se okreš. Da li bi se ti usudila ovako nešto da obučeš u klubu izlazak ili si već nosila možda? Pa, iskreno baš i ne bi. Ali ovaj model je više kao za neku izložbu ili za neku scenu. Za neko snimanje, neku momentu, spotu ili tako da. Nešto. To je zapravo jako strava. Meni se lično sviđa. Hvala ti. Hvala, jeste ti. Favorit svima. I poslednji ženski model imamo, koji je zapravo jako jednostavan, a izuzetno efektan. Da. Imamo, znači, majicu koja je u vidu neke polurolkice i suknju koja ima, znači, jedno sečenje. Sam model bez ovog detalja izgledao bi skroz obično i verujem da bi se svakome dopao, ali opet treba imati hrabrosti i staviti ovaj detalj na sebi u, znači, vidu ovog kajša. I ovaj kajš je super za neke šorce. Znači, može da se uvuče kao običan kajš i ide, znači, preko šorca i preko noge. Totalno se može iskombinovati za neki festival ako ćeš skakati, cijela noć će da ti izgleda strava. Pa ja sam baš njega dosta nosila, ono, preko šorca, baš mi je bilo, ono... Strava. Osim ženskih stvari, radiš i muške. Ja imam jedan tvoj komad na sebi trenutno. Molim te objasni odakle ideja za muške modele. Uglavnom, ženski dizajneri se fokusiraju na ženske generalne modele. Ja sam u suštini neko ko voli da istražuje, tako da pored ženske mode zanima me i muška. Trenutno radim majice sa detaljima u vidu tih kajšića, a ti na sebi trenutno nosiš taj, da kažem, unisex komad
koji je super za kombinovanje. Znači, može preko bilo koje majice, naravno jednobojne, ne sad neke sa nekim detaljima, to bi izgledalo kič. Ali uz ovu crnu je idealan. Nije sad ni previše naglašen, kao što bi bio sa belom, ovako skroz skladan. Da li bi obukla nekog DJ-a u ovo zapravo, dok vrti negde? Da, naravno. Idealno je po meni za neki nastup. Ono što mogu ja naglasiti, što ja primećujem, dosta se vidi uticaj underground muzike na tvoju kolekciju generalno. Da. Barem ja tako smatram. Pa jesam, uglavnom. Da li ti pratiš trendove ikad? Recimo, trenutno vlada nenormalan trend cirkona, šljokica i tako tih stvari. Da li bi ti možda eksperimentisala sa time ili se baš ograđuješ od toga? Pa ograđujem se. Ja sam neko ko ne voli šljokice i ne volim, znači, da previše, da kažem, šljaštim. Volim, znači, da bude sama kombinacija jednostavnog kroja, znači jednostavna u kroju, u boji, da ima neku, da kažem, jednakost, da gornji deo bude srazmeran donjem, da ne bude sad previše gore, previše dole i posle jednostavno izazove, ne znam, skroz negativnu reakciju kod ljudi. Imamo jedan deo emisije gde ćemo komentarisati poznate ličnosti u njihovim dnevnim outfitima, outfiti za izlaske. Ja sam izabrao 4 outfita za tebe danas. Prvi je Weekend i njegova kolekcija za H&M. Šta ti imaš da kažeš ovdje? Iskreno, meni se jako dopada kombinacija boja i dužina ovih pantalona, zbog toga što prati dužinu čizmi. Znači, pantalone nisu preko čizmi, što bi po meni bilo sasvim i obično. Verujem da se i on osjeća komforno u ovoj kombinaciji. Znači, sve pohvale, baš mi se dopada ovo. Sljedeći nam je naš poznati DJ Lea Davogić i manekenka i pijanista. Ovo je outfit za R&B večer bio. Lea Davogić je jako lepa i zgodna devojka i sviđa mi se što ova kombinacija ističe njenu figuru. Mada kada pogledam, nekako vidim previše detalja, to mi jako smeta. Smeta mi što je ova ogrlica, harness ili kako je već zovu, romantična u odnosu na ovaj geometrijski detalj u vidu ovih crnih traka. Minđuše bih izbacila. Možda samo ova majica u ovoj, baš ovoj boji i ta ogrlica bez ovih traka bio bi pravi pogodak. Zdrava. Ovdje imamo našu voditeljku Milanu Popović koja vodi emisiju Ringla. Ovo je bilo za snimanje u toku svirke sa bendom. Haljina. Mogu da primetim da devojka ima jako slatku facu i skroz je onako romantična ovdje. Njena frizura... Ovo će ti izići. Sviđa mi se kombinacija haljine uz frizuru. Sve deluje tako romantično. Jako mi se dopada što je vratni izraz na istoj strani kao i šlic koji otkriva celu dužinu noge. I poslednje nam je ni manje ni više nego Rihanna, koja je modni guru. Jako ekscentrično. Ono što mi, znači, bode oči jeste ova torbica, koja nikako po meni ne ide uz ovaj styling. Baš zbog toga i što presiva i što je crna. Možda bi sve ovo bolje izgledalo bez ovih pantalona. Znači, ovaj dug su u vidu neke kao haljine tunike, ova jakna i ove štikle po meni bi mnogo bolje izgledalo, ali to je ipak Rihanna. Tako da, šta god ona obuče, to postane trend. Tako da, stvarno, nemam sad... Moj lični komentar je, znači, bez ovih pantalona, bez ove torbice, ali opet to sve zavisi od osobe do osobe. Neko voli ovo, neko ne. Ok, to bi bilo to. Hvala ti što si bila moj gost danas. Hvala tebi mnogo na pozivu. Danas ćemo se još družiti. Hvala i vama, devojke. Naravno.